Vlado Mađovski je napisao kolumnu koju je objavio za Media Portal. Kolumnu sam pročitao, u njoj se apsolutno ništa ne nalazi što bi moglo da bude povod da čovjek doživi bilo kakvu neprijatnost. Naročito ne da bude izložen ozbiljnim pretnjama i uvredama kojima je izložen. Mene je lično sramota što se to dešava u mom gradu. U čemu je problem? Što se ne preziva na Ić ili u tome što ne misli kao lokalni političar Boško Ničić i ekipa okupljena oko njega? Ta ista ekipa je istu stvar radila i meni. Ja sam podnosio također krivične prijave, napravio čak i dokumentarac o tome i ukazivao na to. Govorio sam o problemima te vrste i na preskonferenciji u Beogradu i uporno se borim protiv toga da novinari budu izloženi bilo kakvoj neprijatnosti kada rade svoj posao. Nažalost, nama se u Zaječaru dogodilo da svako ko nije istomišljenik Boška Ničića bude izložen ozbiljnim pretnjama. To je način da se novinari jednostavno sateraju u ćošak, da prestanu da pišu, da ne bi bili izloženi toj vrsti, da kažem, prvo jednog verbalnog linča, a kada će taj verbalni linč da preraste u istinska dela, ja to ne znam, neću ni da pretpostavljam. Ono što znam, da ako neko zaista želi da protera gospodina Mađovskog, našeg kolegu iz Zaječara, da ću ja stajati pored njega. Biću pored njega jer želim da budem na strani onih koji su na meti, ljudi koji bi da proteruju, koji bi da sude, koji bi da presuđuju, koji bi da nam nametnu neke moralne norme koje mi nećemo prihvatiti. Nikada ih nećemo prihvatiti, neka se to zove politika, neka se to zove kako god se zove. Mi na to nećemo pristati jer pristojan svet ne sme da pristane na to. Problem je što na sve ovo ukazuje samo jedna medijska kuća, Za medija i T1 televizija. Ostali mediji ćute. Ja apelujem na policiju, apelujem na tužilaštvo da rade svoj posao. Do sada ni jedna krivična prijava koju smo podneli nije doživjela nikakav epilog. U mom slučaju, kada su mi rekli kristalna noć za mene posle izbora, desilo se da tužilaštvo u tome nije vidjelo ozbiljnu pretnju. Vodio sam, privatno sam podneo tužbu i dobio taj spor. Ja im se neću skloniti nikada, zato što sam novinar, ali nije prijatno kada objavite nešto što je istina, kada radite svoj posao i kada vam neko preti da ćete biti proterani ili da će se sa vama obračunati. Šta će biti ako stvarno dođu na vlast? Eto, pobedili su na izborima. Jel mi treba da razmišljamo o tome šta će biti? Hoće li da proteraju gospodina Mađovskog iz Zaječara? Da li se stvorila kritična masa za to? Da li tužilaštvo i dalje ne vidi da su novinari izloženi ozbiljnim pritiscima? Eto, to su moja pitanja. Ubrzo ćemo imati emisiju ovim povodom, razgovarat ćemo o tome i ja se nadam da u Zaječaru postoji kritična masa normalnog i pristojnog sveta koja će dići glas. Nadam se da imamo još nekog kolegu u Zaječaru koji neće dočuti ovo. Ili možda moraju da budu na liniji koja je sada partijski najpogodnija.